čarati devojke. Danas želim da vam pokažem neke svoje proizvode, odnosno ima ih pet. Ovo su neki high-end proizvodi, ali žela sam nekako da vam dam neku svoju preporuku koji su to proizvodi bez kojih ja ne mogu. Odnosno proizvodi bez kojih stvarno ne mogu da radim i koje koristim konstantno, što na sebi, što na drugima. I ovo su stvarno neki proizvodi za koje mislim da vredi uložiti novac, jer su sve neke esencijalne stvari sa kojima možete mnogo više stvari da postignete, odnosno sve stvari su multifunkcionalne. Tako da ćemo krenuti prvo od tečnog pudera. Preskočila sam namjerno bilo kakvu bazu za šminkanje, zato što smatram da koliko vam je koža zdrava, dobro hidrirana i negovana, možete nekako proći i bez same baze. Naravno, to ne važi za one slučajeve kada se koža previše masti ili je previše suva, ali opet ponavljam, ukoliko se ona redovno neguje i održava na način na koji joj je to potrebno, onda hajde, preskočit ćemo tu priču ne za i sada, već ćemo pričati samo o proizvodima za šminkanje, odnosno o dekorativnim proizvodima. Dakle, što se tiče tečnih pudera, ja ću vam ovdje pokazati dva svoja omiljena. Ovo su proizvodi za suvu kožu, budući da je moja takva. Tako da ću vam te proizvode i pokazivati, odnosno ovo su stvarno proizvode koje ja koristim, nisam ništa sada uzela nešto na pamet. Prvi puder koji imam ovdje jeste Bored This Way i ovo je bukvalno puder koji koristim od kada sam kupila svakodnevno maltene. Kada ne koristim Eco Face and Body, onda koristim njega. Moja nijansa je Ivory i iskreno prvo sam koristila nijansu Snow, koja je jedna od najsvetlijih koja postoji u njihovom rangu, ali ona mi je presvetla. Bukvalno sam bijela kada je stavim, tako da sam prešla na Ivory i ova mi super odgovara. Sviđa mi se što je jedna pupica dovoljna da se čitavo lice prekrije, može da se nadograđuje, lijepo hidrira kožu, ne izgleda brašnjavo, lijepo se fotografiše i moja koža stvarno prija, on jeste za suvu kožu i nema ulja u sebi, tako da eto, ukoliko imate sličan tip kože, možete da ga isprobate. Drugi proizvod jeste proizvod koji ćete uskoro moći da kupite kod nas, volujući da Beka dolazi u Sephoru. I ovo je Beka Aqua Luminous Perfecting Foundation. Moja nijansa je porcelan i ovo je najsvetlija od ove vrste pudera. Jako mi se dopada zato što ima neki šimer i onako blagi ocije u sebi. Tako da ja volim te stvari. Ona je na pipetu i sviđa mi se što je ova nijansa dosta neutralna. Nemaju, dakle sad kao MAC, neku ogromnu lepezu boja da vi možda sada birate pod ton ili ne znam ja šta. Uglavnom imaju po nekoliko nijansi od svakog pudera. Od ovog konkretno mislim da ima 6, 7, možda 8 lupiću. Ali su sve nijanse onako dosta neutralne, tako da će odgovarati i hladnom i toplom podtonu. Ovaj puder konkretno nema neku pokrivnu moć, rekla bih možda neku slabu ka srednjoj, ali daje jako lijepu blistavost, lijepu ujednačava ten, tako da ukoliko nemate nekih velikih problema sa licem i ukoliko imate dosta suvu kožu, lijepo će izgledati na vama. Jedino moram da napomenem, možda masne kože neće odgovarati zato što prosto nekako previše ima tih svetlucavih čestica u sebi, ali isto tako mislim da na ekstremno suvoj koži može da ostavlja negde delove, onako ako imate baš delove gde se perutate ili neke slične veoma isušene delove, mislim da tu može da izgleda onako malo kritično. Zatim prelazimo na drugi proizvod, dakle prvi proizvod bi bio tečni puder. Drugi proizvod jeste definitivno korektor. S korektorom prosto možete i čitavo lice da odradite, tako da nema uopšte polemike o tome zbog čega je korektor u ovom videu. Ja ovdje imam dva pakovanja korektora, pa za svakog kome što odgovara. Prvo jeste Bobbi Brown, ovaj mali set. U pitanju je set od dva proizvoda gdje imate bukvalno sve što vam je potrebno. Imate korektor koji možete naći u svojoj boji koja vam odgovara i uz to dobijete puder mali za setovanje, tako da je ovo idealno za putovanje i idealno naravno za devojke koje se ne bave šminkanjem, već i žele da kupe neki proizvod samo za sebe i za ličnu upotrebu.
ja ovdje imam konkretno nijansu Cool Sand, odnosno Pale Yellow. I ovo je, Pale Yellow je presvani puder, dakle nijansa pudera, a nijansa korektora jeste Cool Sand. Tako da meni je ovo super odgovara jer je ovo neka breskasta nijansa koja neutrališe plave podočnike i ja ovo sam već spominjala, dakle kad se ne šminkam puno preko dana ili kad želim na to samo da malo osvežim lice, stavim uvijek ovaj korektor koji mi samo neutrališe, dakle, te tamne podočnike, setujem istim tim puderom i to je sve. A druga stvar što se tiče korektora jeste ukoliko se bavite šminkanjem na bilo koji način i potrebno vam je nekoliko nijansi korektora, odnosno više nijansi, ne samo jedna, onda vam preporučujem ove palete, ovo je konkretno od MAC-a i ovo je Pro Conceal and Correct Palette, ovo je u nijansi Light. Ovako izgleda, ima 6 nijansi u sebi i ovdje imate 2 nijanse toplog podtona, 2 nijanse hladnog podtona, imate jednu žutu, odnosno da, žutu i jednu pink boju. Tako da mislim da je ovo stvarno super korisno, prvo što je praktično pakovanje, drugo što imate maltene, ste pokriveni svim nijansama korektora koje mogu da vam zatrebaju. Ovi korektori su oni Studio Fix u teglicama, ovakvim pakovanjima. Tako da su oni stvarno jako pigmentovani, odlični za pokrivanje bubuljica, nesavršenosti, ožiljaka, čak i upaljenih bubuljica. Ja čak i upaljene bubuljice uspijem da pokrijem sa njima, tako da mislim da se ovo stvarno isplati. Ukoliko se bavite šminkanjem i treba vam neki dobar proizvod za posao, preporučujem da pogledate ove. Imam i NYX-ovu ovakvu paletu i Maybellinovu. Maybellinova nije nešto preterano sada, da kažem, pigmentovana. NYX-ovu iskreno sam probala možda 2-3 puta, tako da nemam neki poseban utisak o njoj, ali evo, ovu mogu stvarno od srca da preporučim. Jeste malo jača cena, ali ukoliko se bavite šminkanjem, kao što sam već rekla, ili prosto eto, želite nekoliko korektora koji će vam pomoći da čitav ten odredite, onda mislim da se isplati. Zatim prelazim na sljedeći proizvod, ajde kad smo već kod kremastih proizvoda da završimo s tim. Imam jedan bronzer koji svim živom preporučujem, ja ga trenutno imam na sebi i nosim ga stalno od kad sam ga kupila. U pitanju je ovaj Chanel Soleil Tan de Chanel, ovako izgleda. Pakovanje je prelepo. U sebi ima 30 grama i ovo je bukvalno proizvod koji će vam trajati do penzije. On ovako izgleda unutra, kremast je. Ovo je proizvod s kojim ne možete da pogrešite, čak i da ste totalni amater, prosto nemoguće se njime predozirati se, odnosno staviti previše, da izgledate blatnjavo, da izgledate prljavo, to sa njim nije moguće, jako se lijepo dozira, jako se lijepo blenda. Ja ga koristim sa onom stipljim četkicom, odnosno tvor četkom, ona koja ima dvobojne dlačice i koja je jedna dlačica duža drugih. Tako da sa tom četkicom je nekako najbolje funkcioniše, ali uglavnom ukoliko ne imate takvu četkicu, ovo će funkcionisati sa bilo kojom četkom za tečni puder, prosto zato što je kremasti proizvod. Daje neku onako lijepu toplinu licu, nije previše narančast, nije previše brown, nije ni previše taman. I ono što je dobro jeste da on odgovara čak i tamnim ženama, odnosno ljudima, odgovara svima bilo kog podtona i bilo koje boje kože. Tako da, opet ponavljam, ukoliko se bavite ovim poslom ili eto želite neki bronzer jedan za sva vremena, ja bih vam ovaj preporučila. Posebno je lijep za leto, zato što prosto kad ste preplanuli, nekako meni bar lepše izgledaju na licu kremasti proizvodi jer nekako koža deluje mlađe i blistavije, tako da je ovo svakako plus uvek, ali ja to kažem, leti izgleda još bolje. I zatim prelazimo na setovanje lica. Ovdje sam izdvojila 2 pudera za setovanje, ali računajte to sve u jedan proizvod puder za setovanje. Smatram da ukoliko imate dobar puder za setovanje da ste pola posla rešili, odnosno ukoliko imate dobar puder za setovanje koji će odraditi ono što treba da odradi, mislim da vam onda sprej za setovanje možda nije ni potreban.
Tako da ja zbog toga volim da imam dobar puder za setovanje i onaj koji koristim već duže vreme za setovanje uglavnom korektora ispod oka ili na delovima lica koja želim da posvetlim i da prosto nekako zablistaju. Koristim ovaj translucentni od L'Oréal Mercier i znate već kako izgleda, fino mleven puder, ima ga jako puno. Ima ga, sad ću vam reći, 29 grama. Ovo takođe jako dugo traje, ja ga imam više od godinu dana, koristim ga svakodnevno i bukvalno ne vidim da se potrošilo ništa. Jako mala količina je potrebna, setuje, sve što setujete, on učini da se to ne mrda. Ja uglavnom kažem setujem taj deo ispod očiju i super mi je za to. Ne ostavlja flashback na slikanju, što je jako važno kod tih pudera za setovanje. Kad sam kod toga, NYX OHD izbegava i tu širokom luku, on mi je najgori bio od svih. Bukvalno mi je ostavljao bele krugove gde god sam stavljala, odnosno oko očiju. Tako da njega uopšte ne volim. Ovaj to ne radi. Opet, koliko god je da stavite presvetao korektor, ukoliko pogrešite, kada stavite njega preko, neće delovati toliko dramatično i toliko grozno. A s druge strane, kada stavite pretaman korektor, opet neće delovati ružno, zato što će on nekako malo da posveti. Znači, nekako kao da se sam prilagođava boji koju setuje i prosto je odradi nešto s njom da izgleda super. A druga stvar za setovanje jeste presovani puder koji koristim uglavnom za ljude koji imaju problematičnu kožu ili za neke kritične delove kao što ja imam danas na bradi. Takođe volim ovaj puder da koristim i kod ljudi sa masnom kožom da setujem čitavo lice jer prosto njima je potrebna malo jača. U pitanju je senka ili highlighter koji može da vam posluži i kao senka i kao highlighter na očima i kao highlighter na licu i kao milion drugih stvari da prosto ne morate da kupujete 500 proizvoda, već kupite jedan koji će vam sve to raditi. I ja ovde imam neku single senku u nijansi najlon. I vidite da je moja praškrabana, to je zbog toga što sam je dobila u onom njihovom projektu Back to Mac. Ukoliko niste upućeni, kada skupite šest praznih ambalaža nekog proizvoda i odnesete ih u bilo koju Macovu prodavnicu, dobijete jednu senku po vašem izboru. Čak sam negde čula da negde daju i karmin, sad se to valjda zavisi od filijale, ne znam tačno. Ja sam dobila senku i izabrala sam evo ovu koja je super pigmentovana. Ja je imam trenutno na očima, uglovima očiju i ispod obrve. Ne znam sad koliko se vidi. Dakle, mislim da je dobro imati jedan ovako sjajan proizvod koji će vam pomoći prosto da eto, dobijete tu neku svežinu na licu, da istaknete neke delove koji vam se dopadaju i da lice deluje dosta mlađe i odmornije. Tako da evo, to su bili mojih pet top proizvoda koje imam da vam preporučim. Dakle, tečni puder, korektor, puder za setovanje i bronzer i senka, odnosno highlighter. I to je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam je bio koristan. Ukoliko imate neko pitanje vezano za ovaj proizvod, slobodno mi pišite dole u komentarima. A mi se vidimo uskoro još u narednom videu. Ćao!